sve dublje gazimo u dužničko ropstvo, hrana nam je sve skuplja, takođe i energenti struja, a Vučić nakon Kurtija uveo je u Skupštinu Ujedinjenih nacija i Vjosu Osmani, koja su rešenja i kako zapravo treba postupati kako u ekonomiji, tako i u politici. Zapratite kanal Pravi odgovor. Želimo dobrodošlicu Branku Dragašu, ekonomisti, jednom od osnivača pokreta MOBA. Dobrodošli, gospodine Dragaševo. Niša, pozdrav tebi i tvojim gledalcima od mene i od cele pokreta MOBA, koja je se udružila nekoliko udruženja i nastupamo, pravimo organizaciju i pozivamo sve one kojima se sviđa ovo da nam se priključe u MOBI. Eto, na kraju ćete reći i na koji način mogu da se priključe, to ćemo na kraju emisije, a kako našu rasturenu, osiromašenu, prezaduženu, opljačkanu, kolonizovanu, poklonjenu, okupiranu Srbiju vratiti, odnosno osloboditi, razdužiti, dekolonizovati, obogatiti, sastaviti i tako dalje? Spas leži u operativnim rešenjima koje mi predlažemo iz prostog razloga što na političkoj sceni nema nikakve nove političke ideje, pretapa se i šuplje u prazno, vlast i opozicija su iste i sve ovo što se dešava pokazuje, znači, da jednostavno Srbija ulazi u najdublju, najtežu krizu gde se ne vidi izlaz i zbog toga mi nastupamo sa operativnim rešenjima. Znači, mi smatramo strateški da treba tri stvari menadžerski gledano uraditi. Prva stvar je rušenje okupacije. Znači, moramo biti oslobođeni da nema okupacije. Druga stvar je rušenje totalitarnog političkog sistema, lažne predstavničke demokratije. I treća stvar je, znači, stvaranje prelazne vlade stručnjaka na godinu dana koja treba da uspostavi novi politički i ekonomski sistem i nakon tih godinu dana da se održe prvi slobodni i fair izbori. Pa ću ići tim redom. Znači, to je ono kao kad pacijent dođe iz saobraćajne nesreće, to je Srbija koja je postradala. Znači, vrlo je važno redosled poteza. Znači, ne može se u okupaciji na ovakav način da vidimo da američki ambasador. Sad, ne samo što je sedeo na mestu predsednika Skupštine, sada saziva sa patrijarhom je, znači, svi dolaze kod njega, znači, on je upravlja sa predsednikom države, sa premijerom. Vidimo da s ovim nesretnikom iz Novog Sada se grli i tu je prosto neshvatljivo da se tako jedan činovnik strane ambasade tako ponaša, birokrata, i zato će biti zabranjeno, kada srušimo taj ređim, bit će zabranjeno, znači, svim diplomatama, računajući američkog ambasadora i ruskog ambasadora, koji se takođe nedolično ponaša, znači, da se vrate protokolu međunarodne saradnje kako se ponaša diplomata i ne smiju da se mešaju u unutrašnje stvari. Da bi se došlo do toga rušenja, znači, tog okupacijalnog režima i totalitarnog političkog sistema, ne može izborima. Izbori su, predsednik našeg pokreta je profesor Davor Kaležić, a predsednik Skupštine je profesor doktor Duško Kuzović, i oni često upotrebljavaju taj termin koji se meni sviđa: mafija ne može da se porazi na izborima, mora, znači, da najveće demokratsko sredstvo, to su protesti i demonstracije otporu jedne tiranske vlasti koja hoće, dobila zadatak od naših vekovnih neprijatelja da uništi Srbiju. Na tome mi smatramo da treba bojkotovati sve izbore, pa i ove sada, zato vidimo da su tek sada došli pameti i da su nas poslušali u decembru mesecu, da nisu izašli, odnosno da su nas poslušali pre 5 godina, srušili bi ovoga uzurpatora, jer vidimo da je on govorio sada posle onog potpunog debakla u Njujorku, da je govorio kako ovi što su na isti način kako on organizuje izbore u Srbiji, ovi dole na Kosovu i Metohiji, Albanci što su organizovali izbore, da su nelegitimni, i mi tvrdimo da su ovi izbori u Srbiji nelegitimni, da je on nelegitimni predsednik, tako kada bude srušen, uhapšen i cela ta kriminalna grupacija predata zakonu, onda će se poništiti sve oni štetni ugovori, kako u politici, tako i ekonomiji, koji su doveli do ove najveće katastrofe u istoriji srpskog naroda. Znači, mi smatramo da je vreme za potpunu radikalnu promenu politike u Srbiji i da moraju da dođu
novi ljudi sa u novom političkom odabiru, ali ne na način da Kurta zameni Murtu, nego mi sada pravimo jednu platformu na koja treba da da izbaci najbolje, a ne kada pitaju da li će, da li vi iz MOBE, vi ste sada ti koji ćete biti prelazna vlada stručnjaka. Ne, mi pravimo sada platformu, na tu platformu će doći oni koji imaju najbolje reference, radne, i onda ćemo mi imati tim stručnjaka koji će za godinu dana da uradi ono što je potrebno da raščisti teren. Dakle, da bi do toga došlo, mi sad idemo kroz čitavu Srbiju i pravimo organizaciju. Sa osnovnama nije cilj da imamo sada, za početak nije cilj da tu imamo sada po gradovima, mestima, silni narod koji ide ka nama, nego nama je cilj da imamo pet kvalitetnih ljudi koji će razumeti novi politički sistem i koji će omogućiti, znači, da se pripremimo ka tome da imamo 200.000 ljudi koji mogu na poziv da izađu na ulice i da onda u velikim demonstracijama da će se dati ultimatum predsjedniku države, skupštini, i koji su svi nelegitimni, da moraju da podnesu ostavke. Ukoliko, znači, jedan jedini zahtev je da podnesu ostavke, a sa druge strane, znači, istovremeno dok se protestuje na ulicama, da bi se to ostvarilo, znači, daje se 48 sati rok toj ekipi da mora da se povuče da bi došli potpuno drugi ljudi. Mi već pripremamo, znači, na blockchain tehnologiji, na jednoj platformi na kojoj će se, znači, imamo naše ljude iz sveta koji su to već uradili, radit ćemo i promocije ovde, gde se mogu birati oni najbolji ljudi po strukama. Naša ideja, prelazna vlada stručnjaka, da ima samo 9 ministarstava, da ima premijera ili predsednika vlade i guvernera. U svakom od tih ekipa biće po 50 stručnjaka koji će biti izabrani, znači, na toj platformi, i uporno dokazujem, znači, da su Srbi potpuno pismeni za digitalizaciju. To je najbolji dokaz kad su trebali da podignu, koliko ono beše, 100 evra, da su samo u jednom danu oko 4 miliona ljudi o aplikacije imali, tako da na taj način mi možemo da dobijemo na izborima, na aplikaciji prelazna vlada stručnjaka, da ljudi i Srbije i čitavog sveta glasaju. Da biste došli na aplikaciju, morate da imate reference. Znači, niko ne može da bude kandidat za predsednika vlade ukoliko nema 30 godina radnog staža u struci. Niko ne može da se kandiduje za ministra ako nema 25 godina rada u struci. Takvo bogatstvo ljudi mi imamo, koji su očajni, koji gledaju kako Srbija propada, i ovi nastupi, ako imaju smisla, a imaju, što natapamo, i napokon je došlo do toga da ljudi shvataju. Zato su i izbori u decembru bile skidanje maske, i mi smo videli, mi smo pozivali da se ne izlazi na te izbore. Svi oni koji su pozivali da se izlaze na izbore su deo tog totalitarnog režima i tih prevara, i sve ono što se desilo posle tih decembarskih izbora jasno su pokazali da je sada na političkom tržištu čista situacija. Znamo ko radi za svi koji su izašli, koji su imali liste, su radili za uzurpatora, jer on je vrlo vešt da napravi papazjaniju, da napravi onako kako njemu odgovara, jer da se nije izašlo na izbore, on ne bi imao legitimitet. Jedino čega se on plaši, to je da nema legitimitet. I to je tek sada počelo kod ljudi koji su na političkoj sceni da shvataju da nemanje legitimiteta njemu jednostavno onemogućava ovo sve što sada radi, a izbori su ti pokazali da je on sad na republičkim nivou dobio više nego što je ranije imao, i sve ono što gosti tvoje emisije su sve rekli. Znači, mi smatramo da samo protestima na ulici možemo da zaustavimo ovu situaciju, da se promeni politički sistem i da se uspostavi prelazna vlada stručnjaka. Ona bi bila sadržana od 9 ministarstava, u svakom ministarstvu bi bilo 50 stručnjaka iz zemlje, iz rasejanja, svi bi radili bez plate. Kad uzmemo sa 50 kandidata koji bi bili na mestu predsednika vlade i 50 kandidata koji bi bili na mestu guvernera, to je 550 ljudi. Znači, zamislili smo tako da 550 ljudi bude kao jedan trust mozgova, kao board direktora, kao menadžeri koji će upravljati sistemom. Jer mi imamo, da, evo on, njegov primjer, da nikad u životu ništa nije radio i on sad upravlja jednim najsloženijim sistemom
a to je država. To smo imali situaciju i sa Miloševićem koji je nešto mrsomudio po Tehnoglasu, posle ga proglasili da je bankar, on nikakav bankar nije bio, nije imao pojma sa bankarstvom, nego je bio pripreman politički. Onda iza toga Zoran Đinđić koji apsolutno nikad ništa nije radio i došao na mesto predsednika premijera, tako da na ovaj način mi ćemo dobiti ono što je nama neophodno, znači jedno trust mozgova na jednom mestu koji neće biti godinu dana plaćeni i koji će svojim radom pokazati šta treba da se radi. Istovremeno imaćemo 10.000 ljudi između 30 i 50 godina, oni koji nisu ušli u tu ekipu, kako bi pomogli da se čitav sistem demontira. Jer to je jedan ozbiljan posao, istorijski nužan i mi smatramo da je to apsolutno moguće, da je poslednji sekund do 12 sati da to možemo sada da uradimo. Znači, vlada bi bila podeljena na onaj deo vlade koji pravi novac i zapošljava građane, to bi bili Ministarstvo ekonomije, Ministarstvo financija, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo zdravlja i socijalnog osiguranja, Ministarstvo obrazovanja, nauke i kulture i guverner. To je bila jedna ekipa koja bi se bavila samo zapošljavanjem, koja bi se bavila pokretanjem proizvodnje, pravljanje nove ekonomske nove politike koja bi se odmah sprovodila. Druga ekipa bi bila, su oni koji bi silu sprovodili. Znači, da bi ova ekipa mogla da radi, mora da se raščisti teren. To je, znači, Ministarstvo vojske, Ministarstvo policije, Ministarstvo pravosuđa i Ministarstvo spoljnih poslova. Šta je cilj ove ekipe? Cilj ove ekipe je, znači, da raščisti teren u roku od godinu dana i da se održe prvi slobodni izbori posle 100 i nešto godina, znači gde bi se potpuno drugi sistem politički postavio, a to je znači nećemo između nas građanina. Znači svaki građanin ima suverenitet. Znači i on treba da odlučuje i da bira i da se kandiduje. Mi nećemo više, nema potrebe više da političari su paraziti, političari su ološ, to je najgori deo ljudske rase, i nama više oni uopšte ne trebaju i zato će u ovom modelu znači se omogućiti da se postavi tako da neko ko je potreban državi može najviše do godinu dana da bude ličnost, da bude na budžetu, ajde tako kažem kasnije, a samo do godinu dana i za toga više nema mogućnosti da se kandiduje nigde i to znači na taj način se potpuno slomi ono što je Mitchell, sociolog čuveni, nazvao gvozdeni zakon oligarhije. Znači, mi imamo samu suštinu predstavničke demokratije da ona prevara. Videli smo da monarhija u situaciji kada jedan monarh prosvećen pa još i nekako funkcioniše, ali iza toga ide dekadencija, ludilo njegovih naslednika, da taj sistem ne odgovara. Znači, nama treba sistem neposredne direktne demokratije i vladavine stručnjaka. I to je nešto novo što može za zemlje kao što Srbija, koja recimo zajedno sa našim ljudima u rasejanju ima desetak miliona stanovnika, to je idealno za nas. Idealno za naš mentalitet, jer mi smo narod koji je individualan, ne volimo te nametnute lažne autoritete, a istovremeno i naše negativne osobine, a to je ona povodljivost, sprdanje, i što nas upropasti, ćemo na taj način potpuno da iskorenimo, jer će novi politički i ekonomski sistem doneti timovi, a ne jedan čovek. I sad mi imamo kako bi izgledao politički sistem, ima na našem sajtu kako bi izgledao ekonomski sistem, ali uglavnom smatramo da bi cilj u ekonomiji je znači da podizanje životnog standarda, da se zaposli preko 3,5 do 4 miliona ljudi, da se preko milion i pol ljudi vrati iz rasejanja, jer sad će nastati drugi talas izbeglištva iz tih razvijenih zemalja, pošto možemo o tome govoriti, kriza se sve više zahuktava tamo i mi smatramo da je ovo jedan veliki istorijski trenutak. Srbija je na Balkanu uvek bila Pijemont, kada mi slomimo totalitarni politički sistem u Srbiji, onda možemo da pomognemo ostalim balkanskim narodima da se to proširi,
ali ne bratstvo i jedinstvo da se napravi, nego da se napravi jedna balkanska ekonomska unija na bazi interesa, nema više ljubavi, nego samo interesa, i da onda na taj način u državi u kojoj je, ili na prostoru Balkana, da je iskorišćenost kapaciteta 10%, znači možemo to da podignemo, i umjesto da se zadužujemo, mi treba da sami stvorimo taj novac. Znači, cilj u ekonomiji je da sa sadašnjih realnih bruto domaćih proizvoda 43 milijarde evra dospemo na 500 milijardi evra, to je plata od 4000 evra, penzije od 2500 evra. To je u ekonomiji da se vrate sve institucije, to je sve apsolutno moguće. Mora da rade ljudi koji su profesionalci u svojoj struci i koji neće biti profesionalni političari, radit će to godinu dana, a bit će u timu. Znači, da li je neko da li je MOBA ta koja će ona biti vlada? Ne, ne iz MOBE ljudi, ako hoće da budu, oni će se konkurisati na to mesto. A onda ćemo mi svi gledati i posmatrati koji su to ljudi, i tako se neće desiti da se daju lažna obećanja, neće se desiti da je evo, ekipa ta koja je od 90. mislim da negde Dačić rekao da on ne zna ništa drugo da radi nego da se bavi politikom, e to hoćemo da uništimo, jer je to izvor zla, uništavanja države, biološkog uništavanja našeg naroda, i ovo je sad istorijski ključni trenutak, tako da od to kukanja, nemoj da kukate, posle 2700 godina propada zapadna civilizacija, mi imamo sreću. Mi smo privilegovani, tako gledajte na problem. Mi smo privilegovani da prisustvujemo tom dobu. E, kad kaže, je Deutsche Banka, kada sam ja pre 5 godina objavio da Deutsche Banka u minusu na asecima 78.000 milijardi i da će propasti, one su se smejali i rekli, pa to nije, kako može da propadne Deutsche Banka? Pa kada je posle godinu i po dana FBI ušao, pa im pronašao da su na asecima u minusu 120.000 milijardi, a nisu propali zato što je Nemačka stala iza toga, i to se sve prikriva, i sve ovo što se dešava za ove 2 godine u Nemačkoj, to je samo naznaka, kako bi rekli nemački ekonomisti, financijskog tsunamija biblijskih razmera koji će uništiti zapadne financije. Znači, idealan je trenutak da ovo sve uradimo, ali ne da čekamo da Rusi izađu na ovamo Dunav, ne da čekamo da nam američki ambasador ili bilo ko drugi donese, nego naša istorija pokazuje da moramo za slobodu sami da se izborimo, i zato pokret MOBA izlazi sa ovakvim jednim političkim i ekonomskim programom. Dakle, sledi propast Nemačke, koliko sam shvatio. Za 2 godine, ne samo Nemačke, za čitava, znači, Evropska unija je potpuno pukla, bankrotirala, Italija je u minusu preko 3.500 milijardi, Francuska u minusu preko 3.800 milijardi, Nemačka, Velika Britanija, recimo samo od početka godine Velika Britanija preko 48.000 firmi otišlo u stečaj, a Nemačka je ubrzano propada, zato što je to osveta Velike Britanije, po mom mišljenju, a i Amerike. Znači, moje kolege, nemački bankari, menadžeri, oni svi odlaze. Destinacije gde odlaze su Šangaj, Hong Kong, Kuala Lumpur, Seul, Saigon. Potpuno svi idu na istok. Tako daleki istok. Da, to je sada budućnost. Kako imam i poslovne interese u toj centralnoj Aziji i dalekom istoku, centralna Azija mislim da će narednih 10 do 15 godina biti izuzetno interesantna, i zato pozivam sve one iz regiona koji gledaju ovo, a znam da ove emisije gledaju svi ljudi na Balkanu, koji razumeju jezik i koji žive napolju, znači da nam se jave ukoliko imaju interesantno za ta tržišta, to su tržišta narednih 15 godina budućnosti, a onda iza toga ide Afrika do kraja ovog veka. Mi smatramo da na kapacitetima koje Srbija ima, sa 4,6 miliona hektara obradive površine, Srbija treba da ima u izvozu 200 milijardi. Sa kulturnim blagom, sa drevnom našom istorijom, zajedno smo proslavili 7533. godinu, za sve ono što imamo turistički, mislimo da Srbija treba da 50 milijardi samo od turizma. IT sektor treba 50 milijardi da donosi
i potpuno drugi princip sa svim tim ljudima koji rade u IT sektoru, znači treba ih osloboditi i država treba da omogući tim ljudima da ne plaćaju prve tri godine nikakve poreze, da im omogući onim koji su talentovani mladi ljudi, jer ono što donosi dvocifrene stope privrednog rasta, to je znanje i primjenu novih tehnologija. Mislim da je vreme idealno za naš preobražaj kompletan i zbog toga znači mi govorimo o tome da svi spoljno geostrateška pozicija u svetu nam ide na ruku. Problem, znači oni će se na zapadu zabaviti svojim jadima. Amerika je evo podatak, ne znam da li ljudi to znaju, na svaki 100 dana 1000 milijardi se ubacuju u sistem. Tako da su ovo što su juče, prekjuče izglasali 60,8 milijardi u Ukrajini, to je ponovo ubačeno iz štampanoga novca. Prema tome, taj novac ne postoji, Amerika ulazi u zonu svog unutrašnjeg građanskog rata, jer napominjem da je Donald Trump je pre jedno 15-20 dana rekao ukoliko pokušaj bude da isto i izborima manevrišu prevarom kako je to bilo prošli put, da će biti, tako je upotrebio, krvavi obračun. To je upravo ono što sam ja isticao posljednjih 15 godina, poznavajući američko tržište, poznavajući prilike, mentalitet i tamo da oni srljaju u svoju propast, i ovo je dokaz da imperije, znači za one koji ne razumeju, koji su zlonamerni ili koji su glupi, kad tako moram da kažem, znači slušajte ljude koji su pametni, koji imaju iskustva, pa slušajte onda nek druge, pa ukrštajte, pa dođite, pa sami idite, pratite podatke. Znači Amerika je zadužena, i prvi sam iznosio to, znači nije zadužena 36.800 milijardi, nego Amerika zadužena 426.000 milijardi dolara. Znači, to je ukupan dug, kako spoljni, tako i unutrašnji dugovi. Kao što Srbija nije zadužena spoljnim dugom od 57 milijardi, kako je izračunao profesor, član našeg tima za bankarstvo i finansije, profesor Slobodan Kobazec, nego je dodatno, znači na taj dug koji je tačan, on dodaje i sve ostale dugove i izračunao da je to 101 milijarda, i to mi stojimo iza toga, da je 101 milijarda dug Srbije i da će to da se slomi sa posljedicama koje će biti katastrofalne. Znači to je 101 milijarda, znači prešli smo 100 milijarda. Jesmo, ukupan dug. Ukupan dug. Prekoračili smo tu da kažemo, crvenu granicu. Pritom, priča se o tome da ćemo 18 milijardi platiti Expo, da ćemo još ne znam koliko milijardi za modularne elektrane, pa za Rafale od Francuza i tako dalje. I još neki, postoje energetski projekti, postoje autoputevi, i dalje Beograd na vodi. Znači, ako računamo ovaj skok u budućnost, za tri godine da će još par 30-40 milijardi ko će nam dati prvo te pare? Neće dati, nego oni sada, ima ta jedna isto transakcija koju rade, znači naše devizne rezerve su 25 milijardi, ali te devizne rezerve su nastale tako na što se građanima Srbije koji ne mogu da prežive i ovo što ljudi iz inostranstva uplaćuju preko 4 milijarde evra godišnje i što donose u džepovima 4 milijarde evra, i naš najveći stručnjak znači za ta sivu ekonomiju, poreski sistem, Dragan Radović je izračunao i rekao i nastupao i govorio o tome da 20 milijardi je siva ekonomija. To je ono ništa što je suština razumevanja zašto se narod ne buni, zašto su ona istraživanja koja je radio Đorđe Vukadinović, po mom mišljenju tačna, gde se kaže na pitanje da li živite bolje ili lošije u odnosu na pre 4 godine, sad već 5 godina, da li živite, 33% kaže da živi lošije, 34% kaže da živi bolje i 31% kaže da živi isto. Prema tome, 65% građana Srbije nije zainteresovano trenutno za promene. Nije zainteresovano, iako je u tom periodu inflacija bila od 104,8%, kako sam je ja izračunao, realna inflacija. Sada ti postavljaš pitanje kako je to moguće.
A kako je to moguće da je, ko ide u prodavnicu, njemu nema šta da pričam. Oni koji ne idu u prodavnicu, znači oni treba da stave prst na čelo i da vode računa šta pričaju. Znači, inflacija se otrgla potpuno kontroli i ona će sada samo da se uvećava, jer je i metodologijom, recimo u Americi, isti model je upotrebljen i ovde, metodologija obračuna inflacije se računa iz 1980. godine, namjerno se smanjuje ta inflacija. Dakle, ovde se radi o tome da, i kada, zašto je ovo važno? Zbog političkog pozivanja da narod izađe na ulice. Neće narod, i zato mi idemo sada kroz narod, idemo dole po selima, po privredi, po farmama i snimamo na TV Svetlo emisije i sa osnovnim ciljem da napravimo presek stanja, da imamo direktne kontakte sa ljudima i da im pokažemo na delu kakav sistem hoćemo. Znači, zbog čega 65% ljudi neće promene u Srbiji? Pa zato što su potkupljeni. Pa kako su potkupljeni? Mi imamo 1.620.000 penzionera. Mi imamo milion ljudi koji su na budžetu. To ti ljudi će biti najugroženiji, jer budžet se puni iz zaduživanja. Znači, da razumeju gledalci. Znači, on, ovaj uzurpator i veleizdajnik, on ništa drugo ne radi nego zadužuje, krade najveći deo tog novca, čitava ta kriminalna ekipa oko njega, znači pute, da to sve u tvojim emisijama, i svaka ti čast, evo sada, to sam teo da kažem, ali sad i po mi je trebalo da dođem iz kancelarije s Novog Beograda ovde do tebe, svaka ti čast na onih pitanjima, to su ključna pitanja koje si ti postavio, to je došlo do mene, je li to tvoja pitanja? Jeste, to su pitanja samo... koji svako ko je do sada bio u politici treba da odgovori na ta pitanja, a pogotovo on. Dakle, mi imamo jedno zaduživanje nenormalno, imamo narkomansko zaduživanje sa ciljem potkupljivanja krađe i potkupljivanja građana Srbije. Tako da milion ljudi na koji su na budžetu, te pare ne zarađuju. Kad ja sada kažem milion ljudi, to ima ljudi naravno koji ubiže se radeći po smenama, rade u, ne znam, u bolnicama, u nekim javnim komunalnim preduzećima, to nije sporno pojedinac. Ali gledano u celosti, mi ne zarađujemo taj novac. Znači, negde oko 368.000 ljudi samo radi u proizvodnji i oni ne mogu, znači to je matematički model, tehnički model, inženjerski model, most ne može da izdrži koji ste planirali da 2 tone nose, ne može šleper od 22 tone da izglede. I taj sistem će da pukne. Sistem koji je već je bankrotirao u Srbiji, ali sa tim manipulacijama, sa tim sitnim potkupljivanjima, znači evo vidimo sada da će građanima Beograda, ne znam, po 20.000 dinara dao. Taj novac nije zarađen. Taj novac je bačen uzaludno i taj novac će samo dovesti do još većeg zaduživanja. Znači, on funkcioniše na način da se zadužuje, i a toga podržavaju u tome ga MMF, Svetska banka, zapadne okupacione vlasti ga podržavaju u tome, jer je on sada, videli smo kako se ponaša, znači prema građanima Srbije se ponaša kao okrutni tiranin, a kad dođe tamo onda puzi, kuka, plače s onom izbezumljenom facom. Znači, postoji u biznisu pravilo, kada se sedne za sto, pa jedan drugog pogledaju, pa oči, način ponašanja, i to sada govor tela, to se sad posebno i uči, neko ima talenat, neko to uči, znači kada taj lik sedne, uzurpator i veleizdajnika, sad je nasuprot i vidiš jednoga lika koji je potpuna, koji je mekušac, koji kad sa tim strancima na kraju ova mala ženica iz Malte lupila rukom u sto i rekla, ne, ja zaštićujem moju zamenicu, ona ne laže. Znači, ona je rekla da predsednik Srbije laže na onih 3 minuta i on je samo učutio i rekao hvala. E tako, znači, to je servilno ponašanje, zato što je mekušac, zato što ništa ne zna, zato što je neradnik, i ta priča kako on, kako ima veliki radni elan i tako, to je potpuna jedna sumanuta. To isto Đinđić bio. Ono kao, ja sam to rekao, to je ono kao muva bez glave. Otvoreni su prozori, ona zunzara
Jurija ne zna da izađe kroz taj prozor. To je jedan potpuno sumanuti rat koji ne donosi ništa nego samo štetu državi. Dakle, sistem počiva na zaduživanju i prelazna vlada stručnjaka kad dođe, odmah će da prekine to zaduživanje. Nema više zaduživanja. Znači, Srbija je bankrotirala i to će se videti najjasnije kad prestane dolazak tog novca dok može da prodaje. Znači, on istočnu Srbiju je dao na korišćenje Kinezima, nismo mogli da vratimo 4 milijarde evra, uzeo je novih 4 milijarde evra. Znači, on može sad da proda, on znači išao je kod Makrona i priča se o ovome da će da se prave nuklearne za otpad i ostalo, znači na kraju će prodavati građane Srbije i naš zadatak kao rodoljuba i kao stručni ljudi da kažemo ljudi, mi idemo u potpuno biološko uništenje i nemate pravo više da ćutite jer ćutanje je zločin, izlazak na izbore je zločin i ko to radi, taj je politički idiot i sastavni je deo te ekipe koja uništava Srbiju. Da, to hoću da definišemo oko dugova, jer ovo pitanje sad nikad nisam čuo da je neko postavio, ali ja hoću da vam postavim da bismo razjasnili, pošto vi ekonomisti verovatno to podrazumevate, a mi drugi znači ne znamo na šta se tačno misli kad se govori, evo kad ste rekli 101 milijard zvanično je državni dug 35-6 milijardi, ali kad se svih sektora dugovi saberu, znači to je 101 milijarda, rekli ste. Da li je to samo glavnica ili je to glavnica i kamata koja... Ne, glavnica. To idemo hoću da kažem. Znači, šta je dug? Znači, mi vraćamo ne samo 101 milijardu, nego još, sad ćemo još 100 milijardi. Ne, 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 još to. Ne, rekao, kamata nije, pa nije 100% kamata. Pa ne znamo za 30 godina... Ne, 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 pa ajde da idemo godinu. Znači, mi imamo... Prvo, šta je dug? Znači, dug je najjednostavnije građanima da objasnim. Znači, dug je ono što dugujemo, spoljni dug. Sve što je spoljni dug ko duguje i to je tih 57 milijardi. Onda ide dug, unutrašnji dug države. Ono što država nije uradila i ona kaže, evo naš, nemamo, imamo para, kad se prave da imaju para, imamo para prvo, kad ti kažeš imam na računu pare, ne znam sa šta ću sa parama, znači evo ja sad punim 40 godina rada na financijskim tržištima u zemlji i inostranstvu, znači to znači da si kreten. To znači da si idiot, financijski nepismen, jer stanje na računu uvek bi trebalo da bude nula, znači da imaš odličan priliv i da imaš odličan odliv, znači da bilo bi idealno. Ali znači kod banaka, ako ne mogu da ulazi u obaveznu rezervu, da ne ulazim sad u to. Dakle, stanje oni ne plaćaju. I to je profesor Komazic fantastično objasnio, ne plaćaju do oktobra, novembra i onda odjedan puta i kao imamo para i svaki put budžetski deficit je u minusu, znači deficiti su za njegovi 12 godina vladavine na 25 milijardi budžetski deficiti ili godišnje okvirno preko 2,4 milijarde evra. Znači, recimo, porez na izvoznicima PDV nije uopšte vraćen. To je negde 3,6 milijardi. Milijardu evra raznih sada. Znači, mi smo ušli u 2024. godinu sa 3,6 milijardi, što država nije prenela novac, ili 3,8 milijardi nije prenela novac izvoznicima. Kada bi država vratila njima novac, oni bi udahnuli i počeli da žive, da mogu da... Znači, ta država prva mora da bude financijski disciplinovana i prelazna vlada stručnjaka i pokret Molba će da insistira na tome. Država mora da plaća u roku od 24 sata. Novi sistem plaćanja prvo 3 dana, a kasnije idemo ka tome 24 sata. Znači, država prva pokazuje da financijski vodi disciplinu i poštuje način plaćanja. Milijardu evra nije razna, od trudnica pa nadalje to nije. To je 4,8 milijardi evra u startu Srbija. Srbija ovaj nema u startu. 4,8 milijardi. Sad ide dalje. Sad uzmemo kamatu. Godišnja kamata je ona kamata koju plaća, ukupna kamata koju plaća država, koju plaćaju banke, koju plaćaju privreda i koju plaćaju građani. Znači, ta ukupna kamata je na nivou 3,5 milijardi. I sada kad pogledaš prinos, bruto domaći proizvod je ono što Srbija stvori u toku godine. To što stvori u toku godine, znači prinos je jedva, profesor Komazac je izračunao, znači tu negde 2,1, 2,2, znači, to kad uzmeš i pomnožiš
sa bruto domaćim proizvodom, to je neki prinos recimo 1,2 milijarde evra. Znači, Srbija godišnje stvori, poveća 1,2 milijarde evra, a kamata koju mora da plati je 3,5 milijarde evra. 3,5 milijarde. Znači, taj nesklad, iste je situacija recimo u Americi. Ali to je godišnja kamata. To je godišnja. Sad ali taj dug ima višegodišnju kamatu. Pa naravno, sad množi dalje, hoću da osnovu da udarimo. Znači, ne možeš da se razvijaš ako je tebi plata, primjera radi, plata ti je 60.000, a tebi se osnovni dug ti je 80.000 i kamata ti je 20.000. Znači ti ne možeš jednostavno to i zato se on zadužuje. Ovo hoću da pitam. Znači, nije na tih 100 milijardi od građana 3,5 do 3,5 privrede... milijarde godišnje, ukupna kamata. Kamata. To sam proračun. Ali treba sad ide u tom ukupnom periodu vratiti... Nemoj sad period, gledaj godišnje posle, lakše. Dobro. Ove godine, evo ove godine, znači 3,8 milijardi nije vraćen por PDV izvoznicima. Milijarda što se kasni, to je 4,8 milijardi. Kamata koja će doći ove godine 3,5 milijarde i 8 milijardi je glavnica. Znači ove godine mi treba da vratimo 17 milijardi. 17 milijardi, a naš ukupan BDP je 18 milijardi. I šta o čemu pričamo? Znači, to će doći do šta... Kako će se to odraziti? On sad ponovo uzima kredite... To je novac da bi... u visini Expoa. To je novac u visini bruto domaćeg proizvoda, godišnje. To svi građani Srbije rade da bi mi napravili 18 milijardi. A on hoće da se zaduži još 18 milijardi. A mi imamo 18 milijardi dospeća po raznim osnovama. I onda on krpi, znači prodaje, prodaće EPS, prodaće, sve će rasprodati jer je narkoman. Jer je zadužen, samo da bi osnov produžio svoju vladavinu. I šta nas čeka? Slom dinara. Dinar će se slomiti, to je suština. I dinar će se slomiti, neće moći više čime da ga brani, jer banke su prošle godine zaradili milijardu evra. I znaš to? Znači, bankama odgovara stabilan kurs dinara. Znači, i onda kad drži stabilan kurs dinara, a inflacija se poveća, onda ti prikazuješ bruto domaći proizvod i plate, da su ti plate veće, jer kurs stoji, a ti kažeš, e, sad pogledajte, plate idu, pa su tako došle do ovih njihovih 820 evra. Doći će do sloma dinara i dinar će, znači uzmite kako je dinar, koliko je dinar bio 2012. Na to imate ovako, dodajte na to realnu njihovu prikazanu inflaciju, pa na to dodajte... Pa vidite koliko je dinar, koliko onda je dinar, to je preko 184. Pa na to dodajte, pa uzmite koliko je dinar bio 2012. Pa dodajte realnu inflaciju koja je tu bila. Kako ćeš uzeti realnu inflaciju? Ono što direktno građane pogađa. Koliko ti je infostan bio 2012. Koliko danas? I tu je dinar već na 300. Na 300. I kad to se slomi, kad dođe do panike, kao 19. avgusta 98. godine u Rusiji, to gledao sam, odnosno najavio sam to 1991. godine njihovim vodećim ljudima financija i ekonomije, šta će se desiti, oni to nisu verovali. I onda je u 4 sata niša propala rublja, za 4 sata je rublja propala 400%. To isto će da se desi u Srbiji. I ja sada građane pripremam za to da će dinar, neće oteći na 300, oteći na 500. I zadatak prelazne vlade stručnjaka je da to spreči, da dođe do toga da se ekonomskom novom politikom ušte dama, pokretanje proizvodnje, ublaži taj udar i da ne podivlja i odjedan puta i kad plate padnu na 150 evra, a troškovi života na 1000 evra i kada penzije budu 80 evra, tog trenutka imat ćemo haos i revoluciju na ulici. Kako, u stvari, jedno je pitanje kako zapravo treba to uraditi, na koji način vratiti dugove, ali isto je pitanje i ovo hoću da samo, kako on to radi? Znači, na ime čega daje rudnike, polja, sirovine, fabrike? Pa ovo je privatna njegova država, radi šta hoće. Nikoga, nema demokratije, nema ničega, nema zakona, nema institucija. Radi šta god hoće, ugovara šta hoće, javnosti ne prikazuje šta se dogovara i to smo mu mi dozvolili. Tu nisu krivi Albanci, nisu krivi Hrvati, nisu krivi, niko nije kriv nego smo mi krivi. Znači mi treba, prelazna vlada stručnjaka će odmah da protera ovoga Hila iz Srbije.
Da, nisu nam krivi ni vladari i senke za ono što mi sami radimo, a bez obzira ako je to čak i na njihov pristisak, ali da li on, recimo, taj rudnik bakra i zlata što je dao Kinezima i poklonio onaj rudnik zlata, da li on to dao na ime kamata ili na ime glavnice ili dela glavnice? Uvidi, treba pa vidjeti po tim ugovorima koji se kriju. Odmah da kažem što se tiče RTB Bora, znači ja sam bio koordinator, to je oko 140 strana ima, preko 250.000 cifara smo radili po svakom rudniku, 48 stručnjaka, ja sam i mojih četvoro, petoro stručnjaka iz ekonomije, znači mi smo napravili i pred 10.000 ljudi u Boru, kad su rekli da Bor treba, sećaš se tu priču koju je Dinkić širio, da Bor treba da ništa ne vredi i tako dalje, znači mi smo tada izračunali da ima još zlata, da ima još rude za 200 godina, 8 miliona 800 tona, da ima 347 tona zlata, da ima 2570 tona srebra i da ima ostali retkih metala i rekli smo tada smo napravili u tom programu da je, znači, uzeli smo najkonzervativniju metodu kada se radi procena uspešnosti dalje firme i profita, uzeli smo da će da bude negde do 2053. prosečna prodajna cena bakra da će da bude 2500 dolara. Uzeli smo prema Peru analizu nekih njihovih stručnjaka, namerno donju granicu. Na toj poziciji RTB Bor je imao 7 milijardi, period znači 2000 do 2053. imao 7 milijardi dolara profit. Pošto je bakar otišao na 8.200, sad već i na 10.000, znači to je negde oko 30 milijardi zarada na tom poslu kod RTB Bora. Prema tome, šta je on to sve, to su ugovori sa Etihadom, to su ugovori sa ovom zastavom, znači svi ugovori su pod nekim embargom i kada dođe prelazna vlada stručnjaka, otvorit će se svi ti ugovori. I krenut će hapšenja. Vidi, što se tiče hapšenja, to je higijenska metoda, kako bih rekao, hiruška metoda da bi se ozdravilo društvo. 50.000 ljudi mora da se privede zakonu, od toga onda neka sudovi odluče i potrebno je znači tada doneti tri ključna zakona. Pokret MOBA se zalaže da se donese zakon o lustraciji. To znači da svi oni koji se bavili politikom od 1990. i bili na platnom spisku države do 2024. godine, zabranjuje im se dalje bavljanje politikom. Znači, ne mogu da se kandiduju, odmah ih kao kada učestvujete na međunarodnom tenderu, ne, nisi ispunio, znači ne, kriterijum, ne možeš više da se kandiduje dalje. Drugi zakon koji je važan, to je zakon o poreklu kapitala. Kako imamo prema Forbesu, znači kako imamo tih koliko 408 milijardera i 33.000 milionera, mislim da ja sam u biznisu od 19. augusta 1984. godine, mislim da svi mi treba da dođemo na financijski rengen. Ja sam to Đinđiću predlagao posle 5. oktobra, nažalost on to nije hteo da prihvati. Znači svi idemo na financijski rengen da vidimo kako sam najduže tu u javnosti i znam kako su te pare dolazili tim privilegovanim političkim ovim tajkunima, ne samo u Srbiji nego i po istočnoj Evropi, onda smatram da jednostavno je pošteno da se napravi taj financijski zakon o poreklu kapitala i treći zakon o konfiskaciji kapitala koji je stečen na privilegijama. Na taj način to će raditi specijalna ekipa policije, tužilaštva i stručnjaka ispred našeg tima stručnjaka, Miroslav Paravinja, moj kolega, i mislim da bi bilo dobro da i on gostuje kod tebe, jedan izuzetan ekonomista, da, praktičar. Da, upoznao si ga. Znači, i mislim da ti tokovi novca moraju da se, znači, svedu. Odmah treba da znaju da sve novac ima svoj trag, on se uvek završava ili na računima ili u nekretnini ili tako da nije to problem saznati i tada se mora novac povratiti državi. Mislim da je to apsolutno moguće u jednoj velikoj podršci naroda, toj prelaznoj vladi stručnjaka i tako bi se napunila Razvojna banka Srbije za finansiranje projekata, penzioni fond koji je ugrožen i sad se obraćam penzionerima. Ja ću od decembra da i ja postanem penzioner posle 40 godina rada i 65 godina života. Dakle, dragi penzioneri, znači ukoliko ova vlast ostane, nažalost,
penzija neće biti jer je penzioni fond ispražnjen, zato što privreda treba da puni penzioni fond, a taj penzioni fond ne može da se puni iz zaduživanja, vaše penzije će biti ugrožene i otuda imamo potpuno program za vas penzionere da bi se sačuvale penzije i pogotovo preko milion penzionera imaju manje penzije od 200 evra, preko 350.000 penzionera ima penzije manje od 100 evra. Znači mi imamo program kako ti ljudi da se zaštite, kako da im se rastu penzije, mogu o tome da govorim, uglavnom i ljudi koji su u javnim preduzećima, javno-komunalnim preduzećima imaće veliki problem jer neće biti mogućnosti isplate tih penzije, plata i zato je potrebna prelazna vlada stručnjaka, ekonomski tim koji ima program kako to da se uradi. Dragi naši, zapratite kanal Pravi odgovor. Time pomažete naš rad. Hvala. Evo, i kako ćemo onda, kako da vratimo, kad mi ne možemo ni kamatu da vratimo, kako ćemo moći da vratimo te dugove, kad će nam se pojaviti BlackRock, reći mi smo otkupili taj deo duga, hoćemo toliko zemlje ili toliko rudnika na to ime, kad će doći Kinezi i reći, a počekajte, imate dugova prema nama, mi hoćemo to i to, i tako dalje, pravu, i tako dalje. U međunarodnom pravu postoje štetni ugovori. To su sve štetni ugovori. Drugo, kad nastane ovakva jedna revolucionalna promjena političkog sistema, ovakve emisije, a ja ovakve emisije imam u posljednjih 20 godina mnogo, da ne pričam dalje, znači, a po posljednjih ovih 12 godina njegove vladavine, a što ste mu dali pare? Jel smo mi vas opominjali? Pa idite, jurite ga gde on sakrio te svoje pare, pa se onda naplaćujete i BlackRock. Od BlackRocka je to jedna velika, kako bih rekao, namjerno se to tako širi, BlackRock ima veliki svih svojih problema, načinom kako on postavljen i ostalo, ne bi otvarao tu ko je vlasnik BlackRocka i tako dalje, da to će da pukne. To je primer samo. To će, znači, prvo, načinom kako se zadužilo, mi ćemo da kažemo, Srbija je bila poznata i u Prvom svjetskom ratu, iako su saveznici koristili od Francuza, naročito, pa su sve što su radili, gledali su kako na Srbiji da zarade, a ne da istinski pomognu jedan hrabar slobodarski narod. Znači, mi ćemo reći, ok, mi priznajemo vaše dugove, ali mi prvenstveno moramo prvo da imamo strukturu svih tih dugova. Opominjali smo, to je Ekvator uradio, te štetne dugove, i rekao, ok, mi nećemo reći baš nas briga za njih, ali morat ćete da pritisnete da oni vrate te pare, a vi znate, na vašim računima su, u vašim zemljama su dobar deo toga novca, pa ćemo se tu prebijati, tražit ćemo grace period određen, jer, znaš kako, to sam naučio od Jevreja. Jevreji kažu ovako, kada duguje neko 100 evra, to je njegov problem. Međutim, kad duguje 100 miliona evra, to nije njegov problem, nego onog poverioca. Znači, poveriocu je došlo do promene revolucionalnog političkog sistema u Srbiji, jeste, može da dođe nova ekipa i kaže, nas uopšte to ne zanima, izvolite, pa naplaćujte se ko je kome davao, i tako dalje. Znači, posle 5. oktobra ja sam nudio da predvodim ekipu razgovora s MMF-om, Svetskom bankom, i sredio sam preko drugih nekih veza da potpuno se ponište svi ugovori, da se otpišu i da se tuže zapadne zemlje koje su učestvovali u zločinačkom NATO agresiji, bombardovanju nezavisne suverene države bez odluke Saveza bezbednosti. I tada sam proračunao da je to negde oko 104-105 milijardi dolara, koje su danas narasle na preko 480 milijardi ratne odštete za ono što su oni uradili. Znači, i međutim, ta vlast nije bila spremna uopšte o tome da razgovara. Pustili su, koga interesuje, neko otkuca parijska torta, gde su išli Labus, Dinkić i, mislim, Pitić, gde su slavili kako su smanjili, to je tekst parijska torta, da sam odmah napisao, iznerviran, jer su, šta su oni uradili, oni su za sve vreme sankcija kucali kamatu, pa još zateznu kamatu i tako uvećali na 14 milijardi. A onda su nas sa 14 milijardi, znači ima u programu za spas Srbije, gde smo mi izračunali da će oni njima priznaju 62%, i umjesto sa 8 milijardi da nam otpišu 62%, a da smo mi, konkretno, da sam vodio tu delegaciju, da mi učestvujemo u pregovorima, to bi bilo nula,
Oni su, znači, zateznim kamatama na prevoru podigli i to će se ispitati prelazna vlada stručnjaka kako su ti ugovori i šta je tu urađeno. Prema tome, znači, ovde sa poveriocima se reći mi hoćemo da vratimo ono što je realno, ali mora da nam date grace period od 5 godina i onda počinje preporod Srbije sa dvocifrenim stopama rasta, jednu ekipu, znači prvo mora da napravimo presek stanja. U 7 dana mora da se napravi presek stanja i to taj presek, pošto će biti otvorene svi mediji, uslov za ovaj uspeh je otvaranje svih medija i onda će, znači, Nikša će, Ulatović onda da dobije emisiju u 21 uveče i svi onda ostali koji su zabranjeni i kojima, šta ne smete. Znači, dragi gledalci, učestvujući na ovim emisijama, svaki od ovih fenomenalnih novinara kaže nemoj da kažeš ovo, nemoj da kažeš ovo, nemoj da kažeš ovo, zato da se ne bi desilo ono što se desilo našem TV svetlu, da su nam 700 emisija obrisali, zato što smo se zamerili tim centrima moći i tako dalje. Znači, bit će slobodno... Da, to se još nekim kanalima desilo ili su nam se desili demonetizacije čitavog kanala. Mi smo prvi to doživjeli u ono vreme zatvaranja i svega toga. Dakle, i onda će se reći ovako, svaki građanin Srbije, i predlažem, kad se posle 7 dana izračuna pravi dugovi, bojim se, Nikša, da 101 milijarda neće biti kraj. Jer idu bankarske garancije, ne znamo šta je, kako je. Jer idu takozvane strane direktne investicije. Znači, strana direktna investicija, kad stranac dođe, investira i to je njegovo ili kroz koncesiju ili kroz vlasništvo. Mi posle vidimo da nije to tako, nego da mi moramo da otplaćujemo. Bojim se da će taj iznos biti i veći. Uglavnom, kad se dođe u prvi ešalon, sad govorimo kao armija koja ide da spasi Srbiju, i armija inteligentna, inženjera, ljudi koji hoće da reše problem spasa Srbije biološkog i podizanja životnog standarda i zapošljavanja ljudi. Prva, znači, armija radi presek stanja i saopštava građanima i predlaže na billboard. Svakoj billboard mora da ima da pokaže se koliki je stvarni naš dug i da građani vide da bi se uozbiljili i da bi shvatili da nema više zajebancije, sprdanja, farme i svih ovih drugih, kako kaže profesor Duško Kuzović, pokrivalica koje skreću pažnju sa glavne teme. Glavna tema je spas Srbije. Glavna tema je opstanak nacije, opstanak države. Znači, prvo moramo da imamo pravo stanje, kao kada dođeš kod lekara, kaže daj da izvučemo pravo stanje, da bi znali šta treba da se radi. Druga armija je ona koju vodi Dragan Radović, koja treba da pravi uštede. Znači, mi smatramo da se iz republičkog budžeta godišnje krade 3 milijarde evra na različite načine. Znači, to, ta ekipa 50 ljudi predvođena Draganom Radovićem, oni će napraviti da nema više krađe. Znači, Srbija će uzdići se kada prestane da se laže i kad prestane da se krade. Znači, iznosi sada operativni program pokreta MOBE, šta treba da se radi. Pusti me praznu priču. Prvo, ja sam 40 godina top menadžer. Znači, nemoj da mi pričaš praznu priču, nego kako su zaradili novac. Pa ste zaradili novac na tržištu ili ste političkim mahinacijama, tajkuni, oligarsi i tako dalje. Nisu zaradili novac zato što su ingeniozni, zato što su vredni, zato što su mnogo uradili, nego na guzove, na prevaru, na foru i tako dalje. I mora da im dođe neko da im pokuca na vrata i da kaže to će sad Putin imati, pošto pratim 50-ak ruskih sajtova, to će sada Putin imati posle završetka ovoga rata. Glavni pritisak na to će biti da se sve vrati ono što je pokradeno i tako dalje. Znači, kod ušteda. Znači, moramo da stvorimo efikasnu, produktivnu, malu državnu upravu. Mi imamo 138.000 ljudi koji radi u administraciji Republike Srbije, ukupno gledano. Znači, birokrata to nije imala ni velika ona Jugoslavija. Sad sam radio, koga interesuje, Habsburgovce. Znači, dao sam prikaz od 900
tamo 30. godine, pa tih 1000 godina njihovog uspona, pa Habsburgska država koja imala 50-ak miliona, imala samo 50 miliona ukupno stanovnika, nije imala više od, ne znam, 40.000 birokrata. Prema tome, znači, Srbija, znači, i onda će se vršiti prekvalifikacija. Niko neće ostati bez posla, ali ne možeš više da planduješ, da sediš, da praviš papirologiju, da trošiš, znači, pravimo modernu državu koristeći nove tehnologije. Ideš na obuku i ideš, država te priprema za obuku da ideš da na tržište, da budeš privatnik, da radiš u proizvodnji, da radiš ono što znaš da radiš, a ne da budeš parazit koji će, znači na taj način će se smanjiti taj birokratski aparat u javno-komunalnim preduzećima, u javnim preduzećima preko 90.000 ljudi i tako dalje. Užasna situacija. Tim ljudima kažemo, gospodo, da ne bi samo jednog dana osvanuli bez plata. Vaš zadatak je, znači, da vaš zadatak je da idete na plaćene prekvalifikacije na druge poslove koje državi trebaju i da možete živite kao ljudi da zarađujete novac umjesto da trošite budžetski novac. To je druga. Treća armija je glavna armija u pokretanju proizvodnje i pokretanju i zapošljavanju. Znači, to je to čudo što možemo da uradimo. Na tom ta ekipa ljudi mora u petoj godini 500 milijardi da pravimo. To je moguće ukoliko primenimo, nove tehnologije, imamo rešenja, znači da sad ako bude interesantno, znači apsolutno je to moguće da se uradi na postojećim resursima. Četvrta je ona koja će da vrši sistem kontrole. Znači da ne bi došlo, ko se plaši kontrole, taj nešto mulja, petlja i ostalo. Ko ugovore sakrije. Pazi, ti imaš u neviđenom, nijedan budžet na svetu nema, gde ti imaš, gde je fiskalni savjet. Znači, gde tamo ljudi dobijaju, ne znam, 3-4 hiljade evra, pa neće, šta će nam taj fiskalni savjet? Uzmemo završnu godinu ekonomskog fakultete, kaže, izvolite seminarski rad, vas 10 najboljih, da uradite vam presek stanja, da imamo, da li ste naučili za te 4 godine presek stanja, to što fiskalni savjet naplaćuje. Na taj način ćemo imati što jeftiniju državu, što efikasniju državu. Znači, sistem kontrole će biti dozvoljen da svako od građana u blockchain tehnologiji može da vidi svaki ugovor, da može da vidi gde se pare troše, da može da vidi i da odlučuje. To je razlika gde mi glasamo za poslanika, poslanik ode u skupštinu, 4 godine ga ne vidimo, parazit je, rešava svoje sve probleme i to je jedna korupcija neviđenih razmjera. I peta armija, to je sila, to je ovo o čemu sam govorio, spoljni poslovi, vojska, policija i pravosuđe koji treba da stvori okvir. Policija ima da hapsi one koji krše zakone, vojska da čuva teritorijalno jedinstvo Srbije, računajući kompletno, znači sa Kosovom i Metohijom, i vojske će se na potpuno drugačiji način modernizovati, uvodi se vojni rok, znači, mislim, bio sam najbolji u vojsci u toj generaciji, mislim, kao običan vojnik, mislim da je sasvim dovoljno 6 meseci muškarci, 3 meseca žene, da na taj način prođe se vojska, jer mi živimo u nemirnim vremenima, da se ne bi, da budemo spremni za najgore. Što se tiče pravosuđa, znači tu njihov je zadatak, znači da to sve se na drugačiji način radi, modernizuje, ubrzava i da one krivce osuđuju što brže. I spoljni poslovi, znači Srbija potpuno mora da promeni spoljnu politiku, ne idemo više u Evropsku uniju, jer nećemo da bankrotiramo sa Evropskom unijom, nego se okrećemo onima koji su budućnost, a to je istok. Da, još bih prokomentarisao po pitanju ekonomije, evo paprike su 500 dinara, jeste da nije sezona, ali ovo je, to nikad nije bilo toliko ni blizu. Evo, bio je i snimak iz Holandije cene južnog voća, mislim Više Krona je objavio, banane pola evra kilo, znači 3 puta jeftinije nego u Srbiji. 3 avokada su evro, znači 4 puta jeftinije nego u Srbiji. 3 manga su evro, 5-6 puta jeftinije nego u Srbiji. Sad izgleda da siroti Holanđani nemaju naša primanja i kako im to u stvari uspeva? Da li uvoznički kartel nabija cene? Jeste. Uvoznički kartel nabija cene, ali građani su ti koji mogu odbijanjem od te kupovine da, znači ako niko ne kupi papriku od 500 dinara, ona mora da, njena cena mora da pada.
Međutim, to mora da se reguliše kroz institucije sistema, pa nenormalno je da, ne znam, znači imaš sada domaćice i žene koje uglavnom vode financije u kući, znači da moraju da obiđu pet različitih prodavnica da u toj u kupovini, recimo u kupovini od 5.000 uštede po 2.500, 2.700. To je ogromna ušteda. Čekaj, kako ne dođe tržišna inspekcija? Pa ja obilazim različite prodavnice, pa jer ovamo je na akciji ovo. Samo a kako je ovo, moguće tamo, da ovde tamo košta, da ovde košta 2000 dinara, tamo košta ista ta roba 1000 dinara? Gde je tržišna inspekcija, gde je ovo? Znači, ovo što si rekao je postavka sistema. I to će, ovde je sada postavljeno da se, da uvoznički lobi, i tu su dve ključne stvari da dokažemo da je to tako. Dakle, spoljno-trgovinski deficit 2012. 2023. godine u njegovom zlatnom dobu za njih kriminalce koji vladaju ovom nesretnom, napaćenom, okupiranom i uništenom državom, znači je 70 milijardi. 70 milijardi je otišlo iz Srbije na način da to je bez banaka, to je samo na robnoj razmeni. Na robnoj razmeni. Da smo izvršili substituciju uvoza, znači razvojna banka će davati novac. Pa ta paprika neće biti 500 dinara, jer u Mačvi, u Bogatiću imamo ovaj tople aleje, imamo privrednike, poljoprivrednike, evo pogledajte na TV Svetlo ljude koje mi obilazimo. Znači, to je nenormalno šta ti ljudi u ovako teškim uslovima rade. Znači, i mi možemo takvim ljudima, subvencije više neće ići strancima, nego će ići domaćim kompanijama koje zapošljavaju, i onda ta paprika će doći prva iz naših aleja i toplih, i neće koštati toliko. Znači, da bi se uspostavio taj novi režim, mora država da uključi se u početku, da raščisti teren i napravi pravila igre. I sad ću ponoviti nešto što 40 godina ponavljam sledeće. Znači, država napravi pravila igre, i to su pravila koje se samo menjaju ukoliko se pritisak preko glasanja blockchain tehnologije građana kaže to nije dobro da se menja, ali kad se uspostave pravila, onda svi ta pravila moraju da poštuju. Ko ne poštuje ta pravila, odgovara po zakonu. Pravosuđe, policija to reguliše. Znači, žuti karton, crveni karton, ne poštuješ država. Znači, država je napravila pravila. Ali kada država izlazi na to tržište, ona se posmatra kao učesnik na tržištu, isto kao i neka kompanija, isto kao neki Nikša Bulatović koji se pojavljuje kao, znači, apsolutno nas ne zanima što si sad ti moraš da poštuješ svoja pravila, a to se odnosi na financijsku disciplinu, na način plaćanja, vraćanje novca izvoznicima i tako dalje. E, to je ključno za razumevanje te tržišne privrede. I sada, znači, 70 milijardi, finansirat će se substitucija uvoza u pokretanju proizvodnje. Znači, mi možemo za 70 milijardi, ne trebaju nam stadioni, ne trebaju nam sve ove budalaštine, autoputevi i ovo, to sve će se prekinuti i će se u pokretanje proizvodnje. I ponavljam, fabrike prave autoputeve, a ne autoputevi fabrike. Alo, ludaci. Fabrike prave, kad zaposliš fabriku, ona ima tržište. Fabriku koja ima tržište, ona zapošljava radnike, radnici imaju platu. Čim imaju platu, idu da kupuju. Čim kupuju, počinje i povećavanje životnog standarda je moguće kroz rad. Znači, mi možemo za 70 miliona evra da otvorimo fabriku traktora. Možemo da napravimo našu fabriku traktora sa 2.500-3.000 i imamo taj projekat. Možemo da napravimo kombajn, Zmajev. Možemo da, još dok su ti ljudi živi, znači tih od 1.620.000 penzionera, ja potpisujem da ima sigurno milion i nešto penzionera koji mogu da rade 5 minuta, 10 minuta, pola sata, jedan dan, dva dana u mesecu, i da pomognu svojim znanjem, jer oni su očajni. Penzije male, deca im, deca ne primaju plate, unuci u katastrofi, znači to je potpuno urušavanje društva. Znači, mi imamo, znači, sa pokretanjem proizvodnje, domaće proizvodnje, nema uvoza više. Nema uvoza. Ja sam to na primjeru cipela još crtao Đinđiću, kako mi možemo tržišni da potučemo Kineze. Tržišno da potučemo. Ako je dobra cipera 6.000 dinara, znači damo proizvođaču da da cipelu na kredit od 100 rata.
Sa 6.000 dinara njega košta mesečno 60 dinara. 60 dinara ga košta cipela. Tako možemo da radimo frižider. Tako možemo da radimo televizor. Tako možemo da radimo na modelu koga smo ponudili. Ja sam bio koordinator tog stručnog tima za automobil. I imao sam preko prijatelja u Italiji sa kojima mnogo radim da sednemo sa Njelijem i da Đinđić krene sa mnom da sednemo sa Njelijem i da mu kažemo dugujemo ti 70 miliona, daj da napravimo. Srbiji treba 1.600.000 novih automobila. Hajmo da napravimo automobil na četiri, na to jedno istoj platformi. Automobil koji će koštati 7.000, koji će koštati 12.000, koji će koštati 15.000 i koji će koštati 20.000. I onaj od 7.000 daš ga na 100 rata. 100 rata ga daš i on košta 70 evra. I on kaže, čekaj, i tako na taj način, zaposliš, gde je tu kooperativa i tako, znači pokretanje proizvodnje i zapošljavanje ljudi mora da rade ljudi koji su to ceo život radili, a ne oni koji su bili paraziti političari. Znači, samo substitucijom uvoza, to je 3,5 milijarde može tako, moglo je, 35 milijardi moglo da se uštodi i 3,5 miliona ljudi da se zaposli. I drugi podatak, koji je ovaj uvoznički lobi. Drugi podatak koji ubija u pojam. Znači, to oni koji znaju ekonomiju kad pogledaju taj, jel smo prekoračili. Ne, samo. Znači, taj podatak, znači kad neko vidi taj podatak, kaže ova zemlja je bankrotirala, nema šta tu više da traži. Dakle, znači, PDV se, 85% PDV-a se puni iz uvoza. Iz uvoza. A samo 15% iz domaće proizvodnje. Pazi, to je nenormalnosti. To znači, što više uvozim, to više punim budžet, uništavam svoju privredu. To znači, to je kao narkoman. Kad kaže, aha, sad sam uzao 1 gram, pa 2 grama, pa 3, što budem više uzimo droge, to će se bolje osjećati. E, to hoćemo da prekinemo. To ne može više. Znači, jednostavno, i kurs koji se drži stabilan, da bi po niskom kursu menjali i da bi banke imali profit. Pošto ste pomenuli cipele i automobile, pa da mi, recimo, bila je iz Novog Pazara fabrika cipela i patika odlične. Jest. Kožne, Panama Nuovo, i zatvorene zbog problema tokom korone kad je bilo, znači sve ono što su nametnuli, i uništena je praktično. Pozdrav, fabrika po povoljnim cenama. Pozdrav svim Novopazarcima i svima iz Raške oblasti ili Sandžaka. Da, ja sam dole i male akcionare štitio. Takva pljačka je dole izvršena. Kakav je to narod? Ja sam predložio, obišao sam sve do tamo Karajukića, Bunara, po onom katastrofalnom putu, nemam pojma da je to sad bolje ili ne. Znači, moj predlog je bio, tad je Koštunica nesretni bio premijer, da se odmah 200 miliona evra uloži tada, to je bilo te 2005. 6. 7. da se 200 miliona evra uloži dole u tu privredu. Znači, znači nije normalno da oni proizvode, pričam sad o tim ljudima koji znam iz tekstila, da im uzimaju Turci, a onda Turci valjaju Rusima. Čekaj, pa mi kažemo ovako, braća, oni su naša braća. Znači, mi njima kažemo, slušajte, koliko para treba? Znači, da vidimo, pa, koliko će koštati farmerka, kolika tvoja zarada, i mi ćemo ti otvoriti tržište. Država će ti otvoriti tržište da krene, a kad krene, to isto kao kad imaš decu. Ako si dobro vaspitao, pa oni dođu do 20 godina i nadalje, onda ide u svojim putom i ti im uopšte ne trebaš. To je suština razumevanja šta je zadatak države. A mi imamo vlade, a mi danas imamo da uništavaju, znači sa propisima, sa izmišljanjima, sa opterećuju, znači poludeli smo mi u privredi, ne možemo više to da izdržimo. I mi kažemo, onda Sjenica, cijela ta oblast oko tamo treba da bude 10 miliona ovaca, treba da bude 3 miliona koza. I to onda može da bude razvijena i onda neće ići onaj tamo koji ga podgurno, pa da više Srbine i ovo što su radili kamionima. Znači, tu se u bedi, u siromaštvu počinje da se nalazi neprijatelj, a neprijatelja nema mi ako je država pametna. Isto se to odnosi za Albance u Vranjskoj dolini i isto to za Albance na Kosovu i Metohiji. Znači, gde su te tolike pare koje su otišle na Kosovo i Metohiju godišnje, ne znam koliko milijardi odlazi dole. Znači, da je to daš u fabriku, pa u toj fabrici koju otvorimo u fabriku, pa u toj fabrici pa plata bude 3.000 evra, pa da vidiš da li će Albanac da dođe da radi u tu fabriku. Pa naravno da će da dođe, da i na taj način ti njega integrišeš i pokazuješ da je njemu dobro, da ne mora da se iseljava. E, to je program za pokretanje proizvodnje, ali ovi debili, oni ništa drugo ne znaju nego su paraziti političari, svi bez obzira da li je vlast opozicija, oni samo troše. Znači, oni su paraziti i hoćemo novim sistemom digitalne direktne demokratije i
meritokratija, vladavina stručnjaka da ih ostranimo. Eto, kažem, kad su bili u pitanju automobili, evo, imamo jednog čoveka, mislim iz Pančeva, Matović, da li se preziva, ako sam pogrešio, evo, moja greška, uglavnom on je proučavao i napravio električni automobil, ali neće agencija za bezbednost saobraćaja, fakultet mašinski, znači neće da mu daju dozvole, ne možeš ti to da voziš, ne možeš to ovo, ne možeš to ono, a istovremeno, kad je on pravio, istovremeno je Rimac pravio u Hrvatskoj i on se obogatio, spojio sa Bugatijem i to ima korist od toga čitava Hrvatska. Takvih ljudi, kod toga ima još problema, kod toga Rimca ima drugi vrsta problema, ali primjer... dobra je ideja. Znači, ide, znači brzo možemo se razvijemo na osnovu znanja. To šta ja srećem na tržištu, kakve izumitelje, šta ljudi imaju, kakva znanja imaju, znači računajući sa našim ljudima u rasejanju, mi možemo čudo da napravimo. Znači najveće pare se zarađuju na novim tehnologijama. I mi, znači moramo da imamo razvojnu banku koji će tome da kaže slušaj dođi ovamo da vidimo i onda ide. Znači odmah da kažem tu se, pošto 40 godina radim upravo sa tim izumiteljem. Ti imaš 90% izumitelja koji misle da je Nikola Tesla. Ma tu je jedan problem. Misle da su Nikola Tesla, a oni su za ludnicu, za Lazu Lazarević. Ne, slažem ali se da 10% ljudi ima koji su fenomeni. Ti 10% ljudi, znači ima tačno kako se radi. Ima tačno kako se radi. Znači, ide da se napravi projekat, da vidimo financije kako će to da izgleda, ide da se napravi prva pilot projekat, da imamo kako to funkcioniše na tom, pa onda idemo da napravimo jedan mali pogon, pa u tom to su male pare prema efektima koji su, ja sad na stolu imam sigurno 50 do 100 takvih projekata koji traže i to ulaganja, 50.000, 100.000, mi ne pričamo o milionima. I onda, to će razvojna banka i kaže dođi, ništa, dođi ovamo, tvoja ideja, ja ću to sve da finansiram. Država kaže, ja ću to, ništa se, potpiši ovde ugovor, znači, radit će finansijeri, naši rađe, idemo po ovom i ti ćeš dobiti od svakog, evo ti odmah u startu toliko i toliko para da te ohrabrim da vidiš da je prava priča, a onda ćeš po svakom, u serijskoj proizvodnji, čim napravimo fabriku, ti možda kontrolišeš, a onda to zaštitimo, pa stavimo intelektualnu zaštitu svetsku, pa onda to prodajemo drugim zemljama. Mi imamo i švedske čoveka koji je, neću mu ime da kažem, koji se vratio u Srbiju posle 50 godina života i rada u Švedskoj, koji je izmislio fenomenalne za islamski svet, znači zone za šrafove, za da ne bude krst i da ne bude ovaj zvezda. Znači, nego islamski svet nema, ima polumesec. On je čovjek izmislio to, sve postavio. Njemu treba vrlo malo, recimo, da uđeš se u taj svet i tako da. Znači, takvih interesantnih projekata ima na hiljade. Sad, to mora biti posao. Jedna ekipa u tom za pokretanje proizvoda samo će raditi izumitelji. Jer šta je najveći kapital? Pa znanje. Mi to, sad, onaj koji ima znanje, on zna to tehnički da postavi. E sad, ima još jedan problem ima kod izumitelja. Evo sad vama izumiteljima masa njih to mene zna. Dobar menadžer. Znači, on je izumio to. E sad on misli da je on fenomenalan pravnik. Pa onda on misli da je fenomenalan bankar. Pa onda on misli da je odličan marketing stručnjak. Pa onda on misli da je odličan za pregovore. A čoveče, pa ne može tako. I onda to tavori, dočeka ga ova birokratija koja si govorio. Znači, ti si zaštićen i mi bi napravili, znači, takav jedan institut, jedan za te izumitelje, sve. Znači, onog trenutka, znači, i država će da kaže ovako, gospodo, investitori, ko je zainteresovan da uđe u ovaj posao? Neko će reći, evo, ajmo mi sa državom 50-50, ma tu onda kombinacije do besvesti se otvaraju. Ali, to mora da rade ljudi koji znaju taj posao da rade, koji imaju 34 godina iskustva i koji vole Srbiju. Voli tog izumitelja i kaže, čekaj, mi imamo izumitelje koji su dolazili kod mene, kaže, nude mi Amerikanci, nude mi, neću, hoću da ovo se u Srbiji radi. Nikog to ovde sad ne zanima, znači ovde će biti da ćemo juriti, kao što onaj otkrio Jokića, takvih Jokića i Đokovića po Srbiji ima i po rasejanju, nenormalno, broj ljudi, koliko to mogu oni da doprinesu u brzom razvoju Srbije. Da, kažem samo da su u ovom slučaju
čovjek je svojim parama pravio vozilo, a oni mu nisu dali dozvole da, da to može da se vozi, da može da se ispravi. Sve se u korenu menja. Znači, pričamo kako... To je zadatak pronalazača, izumitelja, samo da pred stručnom ekipom odbrani. Šta je to? Iako finansira država 100, neka 10 propadne. Neka 10 propadne, ali 90 će stvoriti takav novac koji će uvek moći da pokrije gubitke onih koji su propali projekti, a onda ogromne zarade za finansiranje, jer najveća stvar je prodaja tog znanja napolju, onda po drugim zemljama. Tako da ćemo mi i ovu digitalnu, ovu direktnu demokratiju i vladavinu stručnjaka, kada patentiramo Srbija ovde, onda će to Srbija prodavati ostalim. Evo, namensku industriju, kako se najavljuje, izgleda da ćemo dati pola Francuzima, kako to sprečiti? Sve se zasniva na istome. Znači, mora se srušiti ova okupacija, vraćamo se na početak gostovanja, mora se srušiti okupacija i mora se srušiti lažni predstavnički, lažna predstavnička demokratija, dolazak vlade, prelazne vlade stručnjaka, i toga više nikada neće da bude. Znači, kod proizvodnje, u poljoprivredne proizvodnje, mi ćemo stavljati da prvo zdrava hrana se proizvodi za naš narod, da to bude dobro pregledana zdravstvena hrana, a onda ćemo da idemo u izvoz. U izvozu, moja ideja stara, 4000 restorana i 4000 prodavnica po svetu, a u namenskoj proizvodnji ona će isključivo raditi za potrebe Srbije na tržištu, znači ove neće se mešati u ovakve ratove kao što se sada dešava, no mora biti sve pod kontrolom, jer je to jedna velika politički bezobrazluk da se naše rakete gađaju našu braću Ruse, da ginu ljudi našim raketama, to samo pokazuje koliko je ova okupacija velika u Srbiji. Sada u Ujedinjenim nacijama opet Josa Osmani gostuje, nakon što je pre par meseci Kurti gostovao uz Vučića. Po drugi put predsjednik odlazi tamo, kuka, priča ono što jeste, ajde, sve to u redu, ali nema na kraju poente. Šta je u redu? Nije poentirao. Očekaj, šta je u redu? Pa nije ništa u redu. Dobro, pa sve je izo. Ispričati ma daj, to, ba, ali... Pa daj, ništa više. Ne. On lepo priča, ne on. Ali na kraju gde je poenta? Glasam za političara zato što lepo priča. Dragi gledoci, ne glasamo, nikome više ne verujem. Znači, čovek je sve izdao. Jesi mu to ti postavio 100 pitanja? Ne, e, neka odgovori na ta pitanja. Nego neke stvari, ajde da kažemo, dobro je rekao, ali na kraju gde je poenta? Šta znači a dobro je poenta? Rekao? Pa šta znači da se... Pa ispričaju šta se radi Srbima, dobro. Pa šta je to dobro je rekao? Super je rekao. Pa on je dobro, sve da uradio. Ne bude da kažem sve najgore. Pa sve najgore, pa zato što je njegovo delo katastrof, zločin prema ovom narodu. Jeste. A kažem, čekaj, nema da poente. Čekaj, kažeš onaj koncentracionom logoru. Ne, super je. Pa kako su se oni u Nürnbergu branili? Pa ja sam radio, kaže, svoj posao. Mo marš bre. Znači, postoji samo jedan zakon. Jedan Božji zakon. Nikakav. Pa ja sam samo radio svoj posao. Pa molim gledalce neka pogledaju. Znači, ja sam napisao prikaz tog filma Zona interesa. Pogledajte to kako se snima film o koncentracionom logoru. E, znači, ja sam radio svoj posao. E, to je zona interesa. Njegova zona interesa ovoga je da uništi Srbiju. To je, zato ismejavao kneza Lazara. Zato nas ponižava. To on dobio za... I sad, jo, što je lepo rekao. Nije ništa lepo rekao. Znači, profesor Kalažić, koji ima iskustvo 17 godina dole sa diplomatijom na Kosovu i Metohiji, izno je operativno šta treba da se radi na Kosovu. Znači, sve mora da se poništi. I ove prave, kad slušam prave, ne mogu da ver... Ljude, ste vi, jel vi čitate međunarodna ta prava? Jel vi čitate međunarodne te zakone i ostalo? Pogledaj, Bečka konvencija, o njoj pišem već 15-20 godina, bio sam primoran da je pročita. Sve što je potpisao je nevažeće. Kaže, nema veze, on je dao reč. Pa da kakav reč? Pa dolstino, prvo on nema pravo po ustav, znači pogazio je ustav, pogazio je zakon o predsjedniku države, pogazio je krivični zakon, član 300, tamo 6 koji je, pogazio je međunarodno 12.4. Sve živo je čovjek pogazio, Bečku konvenciju pogazio. I mi kaže, evo on je dobro rekao, ma pusto, političar je baš su ne lepo kažem pričao. Ja da je on to super, znači, da ne ispadne da ja njega sad kao nešto branim, nego pokušavam da budem, ajde da kažemo, objektivan, a da ne budem onako pristrasan da kažem,
E, znamo šta on radi i šta mu je cilj, a to je da obmane našu javnost, to znamo. I zato on sada na rečima je, a ne na delu. E sad to hoću da kažem. Znači, na rečima je u nekim slučajevima kaže neke stvari koje treba da se kažu, ali nije do kraja rekao. Znači, na delu? I nije, nema ga na delu i nema ga na zahtevima. E, pa šta? Zašto nije ništa tražio? Čekaj, šta da odgovori na tvoje pitanje? Pa nema odgovora. Pa što ne, šta ga opravdavaš više? Ma ne opravdavam ga. Pa dobro. Moje pitanje je upravo to. On hoće, da, pošto on hoće, to znamo. Znači, da to što je rekao da zamaže javnost. To znamo, to je manipulacija. E, ali ono što nije uradio, to je glavno. A to je, već po drugi put, nije uspostavio nikakav zahtev u Ujedinjenim nacijama. Ma ne, vidi, pa ne samo to, nije uradio sve ono što je profesor Kalažić izneo, da ne iznosim sada dalje. Jesi video sad ovo pre prošle nedelje, Moldavija da je došla, ona opozicija iz Moldavije da je došla u Rusiju? Jel znaš to? Mm-hmm. Oni su došli u Rusiju i šta, znači pošto su ovi ušli zapadnjaci i krstaši rade to, pogotovo Rumuni šta sada rade i odakle misle da će to biti platforma za napad na Rusiju i tako dalje. Znači opozicija Moldavije je otišla u Dumu, otišla kod Rusa i rekla dođite da nam pomognete, mi jednostavno ne možemo više s ovim da se izborimo i ovi su rekli ok. Znači Rusi, da li bila carevina, da li bila sovjetska, da li bila putinovska i tako dalje, ona definiše tako istorija. Kažem, ste pročitali istoriju te Rusije? Znači oni nisu pročitali nikša našu istoriju. Znači, recimo, Đinđić nije imao pojma sa našom istorijom. Ja ti potpisujem da ovaj nema pojma sa našom istorijom. Sem par godina on nema pojma. Znači, Netanjahu bolje zna našu istoriju. Jeste. Umesto da se uhvatio za to, kaže, da, mi smo stari narod, mi imamo 7533 godine i tako dalje. Znači, on ništa ne zna. I ti političari ništa ne znaju. To je sada, i nema opravdanja. Znači, izneli smo tačne prošle šta treba da se radi. Smatram, ja lično sada smatram, da treba između svih ono što je profesor Kalažić izneo, koje je fenomenalno, smatram lično da treba da pozovemo rusku kontingent vojni da dođe u Kosovsku Mitrovicu, ne treba i više od 2-3 hiljade i tog trenutka nema rata na Balkanu. Isto to da se uradi u Republici Srpskoj da izbegnemo taj rat. Jer ludaci, krstaši koji su ugroženi, znači izazivaju sada ratove, o tome sam govorio u onoj emisiji Čas ekonomije, kako oni, znači taj sistem neoliberalnog kapitalizma propada i oni hoće da izazovu ratove. Zato je krenuo sa gazom, pa će sada između Kine, pa će opet na Balkanu. Znači njima odgovara da izazivaju ratove, da bi parvili požare, misleći da će tako da izbjegnu svoj požar u svojoj kući, a to više neće moći. Prema tome, Kosovo mora da se operativnim merama, evo, sad opet, ajde otvoreno, pričamo pred gledalcima, ja pogledao sam, znači ono, gde su kosovski Srbi došli u Beograd, ne znam, u hotel, pozvali su srpske intelektualce, izuze profesora Duška Kuzovića, koji je operativno iznao šta treba da se radi, ono ostalo sve tuga, jad i katastrofa. Apele oni pišu, koji bre apele? E, do peticije, apeli, peticije, izlazak na ulice, 200 ljudi, 200 ljudi izađe na ulici kad mi branimo Kosovo, to je sve deo prevare. A tu prevaru on radi jer je on majstor makinacije. Jer on ništa u životu nije radi nego laže. Pa žena mu rekla, nemoj predsjedniče, ja neću da dozvolim da vi zamenicu proglašavate da laže lupija pesnicom rukom o sto. Rukom o stom lupila jer je videla da je lažu. I on znači, se učutao. I on je učutao. E, tako se sa njim razgovara. Tako se razgovara na domaćem terenu kad ima 200.000 ljudi. Ne onaj narod posle masakra koga su vodali ovi prevaranti, nego s njim se tako razgovara. Ultimatum imaš 48 sati da podneseš ostavku, ti i cela ekipa, niko ne mrda, 200-300 hiljada ljudi, po 49. sat kreće, tada cela Srbija generalni štrajk. I onda kažemo, gospodo, imamo sada već pripremljenu platformu, biramo aplikacijom ljude, otvaramo na ulici da svako može da govori koji ima što da kaže, ne neka budaletina da dođe da priča gluposti i reći svoje komplekse, i to pogotovo iz naroda, i tada će ta energija koja je ubijena, znači, ja sam prošao Srbiju posle 5. oktobra. Ta energija,
To je najveća energija koju sam ja vidio u narodu, da je narod bio spreman da mu dođe i da kaže slušaj, 6 mjeseci nećeš primiti dinara, nemoj da mi se uopšte javljaš, sad ćemo da pohapsimo sve koga treba da pohapsimo, da im uzmemo imovine i idemo ovim programom. Tad je narod bio spreman na to. Danas je urađeno sve da se ubije narod, da se ubije, a to glavni krivci za to su politički ološ vlasti i opozicije i njihovi intelektualci koji su zlo. Znači, ovi koji su foliranti, koji se prodaju za jedan nastup, koji jedno pričaju kod tebe kad dođu ovde, a drugo pričaju na Happy-u i Pinku. Ti su najveći prevaranti. Vučić, dakle, otišao je u Francusku. Znamo da su Macron i Scholz zajedno nama nametnuli ovu francusko-nemački plan koji je Vučić prihvatio. E sada, kad on ode u Francusku da razgovara sa Macronom i zna da je on dobar sa Scholzom, a Scholz predlaže rezoluciju protiv nasilja, tako, u Ujedinjenim nacijama. I on ugovara poslove od 20-30 milijardi evra na naš račun, preko naše grbače za Francuze, a da mu nijednom rečju nije spomenuo, a hoćete li vi Francuzi nas podržati protiv ove nemačke rezolucije? I ne samo to, nego čim je okrenuo leđa i otišao iz Francuske, Francuzi rekli mi ćemo podržati ovu nemačku rezoluciju i praktično su postali supredlagači. I on ni posle toga da kaže, ali onda nema ništa od posla. Mislim, ne bi ni trebalo da bude išta od posla. Ali, kako biste vi postupili u tom slučaju? Sa Francuzima i sa Nemcima i tako dalje. 5. oktobra kad se sve to desilo i kad Đinđić je postao mandatar i prvi treba kod nas da dođe, ja sam do februara 2001. bio po privredi Srbije, 4,6 milijardi evra smo doneli projekata za pokretanje proizvodnje. Đinđić je tada rekao, ma to je sporo, doći će dve američke kompanije, doneće 6 milijardi, mi ćemo ubirati porez, nećemo ništa raditi i on je politički idiot. I on je, posle Slobodana Miloševića, koji je propustio 89. on je propustio to 5. oktobra i to je nastalo neoliberalni koncept. Ja se odmah udaljio od toga i video da je to propast za Srbiju. Tad je trebao da dođe Solana. Moj predlog je bio da ga vratimo nazad. Tad je on prvi trebao da dođe i da kao, ne može Solana da dođe. Moraš da imaš dostojanstvo. Da li se to radilo u biznisu. Znači, ja sam imao razgovore sa milijarderima i da li, iz koje zemlje dolaziš, koliko ti novca imaš, to nikakve nema veze. Ako ti imaš stav, ako znaš šta hoćeš i ako nastupaš tako da zaštitiš i svoje i njegove interese, jer u biznisu nema posla ako svi nemaju interese. Mi imamo politički ološ vlasti i opozicije koji su samo menjali, koji imaju problem u glavi, a oni su provincijalni duh je kod njih. Oni kad odlaze, a on je vrhunac, znači ovaj uzurpator, on je vrhunac ovoga licemerija i onog podaništva što uopšte Srbi ne nose to u sebi. Znači, trebalo je vratiti ovoga Javiera Solanu i moj predlog je bio da uzmemo američke advokate i da za tih 105 milijardi dolara tužimo i da im kažemo američkim advokatima tužimo NATO, uzmite 20%, nemamo para da vas plaćamo, uzmite 20% jer američki advokati vole takve stvari da rade, ali kod nas nema ljudi koji razumeju duh svoga vremena. Znači, to je katastrofa od 1918. Znači, Karađorđevići i Pašić, čiji spomenik treba skinuti, jer je to oličenje prevare i svega ostalog, znači oni su pogrešili pravac kretanja, pa do današnjeg ovoga nesretnika koji puzi pred njima. Znači vlada, prelazna vlada stručnjaka, neće nikome da se moli. Mi nećemo da budemo ruska gubernija. Mi nećemo da uđemo u Evropsku uniju, to je moj stav. Mi možemo na referendumu da se glasa da li da budemo članica Evropske azijske zajednice. Zašto? Pa zato što nam mnogo više odgovara da čuvamo svoj suverenitet, jer je EU propala. I gledam sada, pošto sam dugo na tržištu, kako Slovenci dolaze u Beograd, jer su vrlo
pragmatični, znači kad su trebalo, napustili su Jugoslaviju, otišli ka Evropi, sad kada puca Evropa idu preko Srbije da idu ka Evroazijskoj uniji. Znači ovo dole sa Kosovom, znači evo, operate, šta bi sad uradio? Ja da odlučim šta bi uradio Kosovo. Broj 1, prekidam bilo kakve razgovore sa Albancima. Broj 2, prekidam bilo kakve razgovore sa Evropskom unijom. Možemo samo da razgovaramo 12.44, pripremam sve po 12.44, šta treba da se uradi tamo, jer imamo dva velika međunarodna partnera koje mogu da nam pomognu u tome. Dalje, sledeće, znači, sledeće, svi dogovori se brišu, uopšte više ih ne priznamo, jer su protivno Bečkoj konvenciji koja kaže ukoliko si pritisnut, a on je bio pritisnut i pod nenormalnim uslovima sugostanda, on je to sve potpisivo, to sve, sve je to nevažeće. Nevažeće. Zatim, mere. Znači, merene, znači ne mogu više Albanci da ulaze i sa Kosova i Metohije, moraju vizni režim se uvodi. Ne možeš da dođeš na lečenje u Srbiju, ne možeš da prolaziš ovuda. Čim su kamione stavili, odmah su počeli da kukaju. Odmah Rusima zahtev da stave u roku od 7 dana bazu u Kosovskoj Mitrovici sa 2-3 hiljade vojnika i nema više rata u na Balkanu. Onda vlada Republike Srbije ulaže 500 miliona ušteda koje bude napravio Dragan Radović u proizvodnju na koju proizvodnju na Kosovu i Metohiji. Kad ti otvoriš ili potez, možda kažeš ovako, ok, privatnici, vi 100.000 preduzeća, ko bude otvorio jedno radno mesto, oslobađamo ga plaćanja poreza 50%. Ti odjedan puta kao čekaj, umjesto da mi se smanji porez, otvorit ću jedno radno mesto dole ili nekoga ću ja dole da finansiram i na taj način ćemo, znači, operativno sprečiti da dalje dođe do eskalacija koji oni pripremaju sa Vojvodinom, koji pripremaju sa Sandžakom. Mi, nažalost, imamo političke idiote na vlasti i opoziciji i to se sada jasno pokazalo. Imamo prevarante koji misle samo kako oni da se udome, kako oni da uđu u Skupštinu i ovo je jedan istorijski trenutak gde maske su pale, nemamo vremena za gubljenje i zato pokret MOBA izlaze sa otvorenim predlozima šta treba da se radi. U politici među državama nema ljubavi, znači, nego samo interesi. Prema tome, Amerikanci će vrlo brzo napustiti, znači kad Trump pobedi će napustiti napustiti Bonstir i pošto me Albanci isto gledaju, jer sam u vojsci učio albanski, namerno sam imao sam mnogo prijatelja Albanaca, video sam koji je njihov problem, onda postavljam pitanje Albancima, šta će se desiti kada Amerikanci kao u Afganistanu napuste? Šta onda? Kome ćete se onda obraćati? Kad dođe recimo do sloma Amerike, do građanskog rata u Americi, pa Srbima. I šta onda? Hoćemo ratovati ili ćemo se dogovarati kako ćemo tu da živimo. I to je, mislim, pobednička politika u interesu i Albanaca, znači oni idioti koji kažu treba ih protjerati u more, to je jedan šovinizam koji nama nije prihvatljiv kao Srbima, mi takvi nikako. Kogod je došao u Srbiju, dobro, oni su došli 1943. godine, međutim, mi sada moramo da štitimo interese države, biološkog opstanka nacije, dalje mi moramo da postavimo pitanje Srpske pravoslavne crkve, ovaj papoljubac od patrijarha, znači ja sad govorim kao pravoslavac, znači i moramo da imamo na koji način se on mora privesti politici obnovljene Srbije, zatim Srpska akademija nauka, pazi ti, Marino Abramović hoće tamo da, to je sve poniženje do poniženja, ne može, znači Srpska akademija nauka ovako treba da se raspusti, jer svi tamo rade zbog tih 200-250 hiljada dinara dodataka što imaju, nama ne treba više od 12 akademika, sve ovo ostalo je trošenje vremena, gospodo, Srbija hoće velikim koracima da se izvuče iz ove nevolje, ne može sama, treba nam tih 10.000 ljudi sa tim ljudima koji će da bude trust mozgova i jedna nova politika i sve nam ide geostrateški na ruku. Sve. Još jedna stvar, predsjednik Vučić je pomenuo da protiv Nemaca neće reći ni jednu jedinu reč, odnosno on će kaže pominjat ćemo genocid protiv Srba u Srbiji tokom Drugog svjetskog rata, ali nećemo pomenuti Nemce ni jednom rečju. Čekajte, da li biste vi recimo ne pominjali, znači štitili Nemce na svaki mogući način, ili biste možda pokrenuli tužbu
da nam plate ratnu oštetu koju nikad nisu platili. Tako, ima ljudi iz Kragujevca, su to već sve uradili i spremili. Znači ti sada, vidim da si napisao to, ti sada ovde možeš 1000 strana njegovih budalaština da mi iščitaš. I mi samo gubimo vreme. Ne, ovo je već iz glave. Upravo on za mene, on za mene uopšte nije predsednik. I što ga oslovljavate kao predsednik? On je na pljačkaškim, nelegalnim, neustavnim, nezakonitim izborima, znači on nije nikakav predsednik. I ne treba mu dati legitimitet. I ono čega, jedino čega se plaši 200, 300, 400, 500 hiljada ljudi na ulici, odlučnih da novi sistem se napravi. Ovo su istorijska vremena. U istorijskim vremenima nema zajebavanja, nema prodaje za jedno poslaničko mesto, za ručak u skupštinskoj tamo. Sad, znači, generacija ova 50-ta koja je promašila pravac kretanja i svoj život, one mora zbog naše dece i naših unuka, oni, naša deca, naše potomstvo će živjeti u koncentracionom logoru digitalnom ako se mi danas ne pobunimo. Kako je rekao pametni Njegoš, pobuna je sa životom skopčana. I kako je rekao Njegoš, ište svijet novo dejstvije. E sad mi, pokret MOBA, daje novo dejstvije. I nema više priče prazne i šupljaš to što si to, zaboleme što si ti, profesor, doktor. I ponovit ću ovde. Najkonzervativniji i najtupaviji deo ovog društva, intelektualaca, su profesori društvenih nauka. I oni idu na neke pregovore i oni nešto nude, naročito pravnici, naročito ovi sa društvenih nauka. Nama treba operativni ljudi koji razumeju duh vremena, koji vide strategiju i koji vide put kuda Srbija treba da ide. Takvih mi ljudi imamo, samo ove gore parazite treba razmaknuti, oduvati, oduvaće ih 300, 400, 500 hiljada ljudi s ulice i pustite ljude od ozdo da počnu da govore. Stavi tribinu, zašto oni ne daju da se niko ne pojavlja? Mene zvali, pa hajde uzmite vi sad, sad ja treba da skočim, uzmem mikrofon da govorim. Prvo nisam takav čovjek, drugo potpuno je to besmisleno. Treba staviti sistem da ljudi mogu da daju svoje predloge i onda ćeš vidjeti kako ovaj narod je pametan, koliko ovaj narod radan, koliko ovaj narod želi da živi bolje, kako nije tupav, kako nije ovo sve što mu se postavlja. Znači, u odnosu na ove koji smatraju da smo krezubi, glupi, primitivni, mi iz MOBA smatramo da je ovo drevni narod i da ima jednu veliku istorijsku priliku, ne samo sebe da spasi, nego da spasi i sve to po sebi. I rekli ste mi pre emisije da, osim naravno politike i ekonomije, da biste mogli Vučića da izazovete u još dve discipline. Jeste. Pa da otkrijete gledalcima. Pa jeste, smo slavili 7533. Da, za koju Vučić ne zna, a i Gideon Grajf je potvrdio kod mene u emisiji da je Netanjahu sve tačno rekao. Pa imaju, ne samo to, pa ima ovi, ali, ima momci ovi sa Tribal Globala, sa ovim koji fenomenalno rade, sa Šargić i Igor i ovi ostali, znači ima emisija, ima Damjanović, ima Deretić. Da, nego i znači, istoričar, znači, istoričar Gideon Grajf. Jasno. Ali hoću i ovo da kažemo, te dve discipline. A disciplina, znači ja sam tu pokazao pred vama, da. Bilo je 40 ljudi, ja sam pokazao u 6 sati neprekidnog rada, služio sam, oprao sam sve sudove kod našeg brata, znači, profesora Vite Vidovića, i jednostavno pri kraju su mi neki asistirali, ali uglavnom sam pokazao. Ja sam tada, Miroslav Paravinja je prišao, ja sam rekao izazivam ovoga uzurpatora da izađe, pošto smatram da je potpuno nesposoban, da ništa ne zna da radi, ne zna Putin, ne zna, čao, videli smo ona kako igre neke, ne zna da se igra, ne zna da kreće se, ne zna da peva, ne zna ništa. Znači, ne zna ni da vodi državu, odnosno vodi na kata. Znači, izazivam ga da u pranju suđa, da vidimo ko je bolji. Sa keceljom, da ga vidimo. Neka bira mesto i vreme. I izazivam ga na basket. 55 godina igram basket, imam 65 godina. Evo, mislim da nam u 20 prednosti i njegova lopta, igramo do 21. Mislim da on može onome detetu od 10 godina da rupi rampu. I to je fenomenalna mata. To je on. Mekušac, kukavica, jedan ništarija koji detetu od 10 godina lupi rampu. Šta bi pravi lik uradio? Pravi lik bi pustio da mu on da koš i onda bi ga zagrlio. Da, ne. Da. Ima još jedna stvar koju su, ja sam, ukucajte Branko Dragaš bilijar, ima jedna fenomenalna stvar kad je pokazivao kako igra bilijar. Pošto sam dolazim iz sveta književnosti, dosta čitam pa čak i pišem, onda su meni detalji, meni više detalji govore nego
bilo ono što si ti rekao, nekad lepo priča, detalje. A taj detalj je, sećaš se scene bilijara, kad je on pokušao da udara, ja taj bilijar ne znam ni da igram, nikad ga u životu nisam igrao. Ali onako kako je on uzao onu on je, a oko njega stoje ovi tajkuni, Vesa i ekipa uvlakača i poltrona, sram ih bilo. Veliki biznismeni i ostalo, koji idu kod takvoga lika da mu asistiraju, i onda kada nije pogodio one rupe, onda je uzeo je rukom. Pogledajte to, uzeo je onu kuglicu i ubacio je. I onda su svi oni počeli da se smeju. Ja sam napisao tekst, tako krade na izborima. A oni tajkuni mali oko njega, oni foliranti i gmazovi, oni su tapšali i smejali se, i to je dovelo Srbiju do ovog situacije. Znači, mi hoćemo tržišnu utakmicu, sad govorim ispred privrednika i privrednika. Jesi privatnik? Si privrednik, da, pa dobro, izađi na tržišnu utakmicu, da. A ne da ti dobiješ akcize da radiš, da dobiješ iz primarne emisije. Da vidimo ko je od 90. dobio do 2000. pare iz primarne emisije. Tačno se zna ko je, da ima sve u Narodnoj banci Srbije. Da vidimo ko je dobio te pare. I na taj način, znači, ovo je, ako je ovo kraj emisije, poruka svima, apsolutno je moguće Srbiju spasiti iz ove situacije. Nemoj da sediš kući i da čekaš, očajavaš, nervozan si, uključi se. Znači, mi Pokret Moba nemamo članstvo, imamo ljude koji nam se pridružuju. Moba je naša reč koja znači dajem šta ja znam da radim, hoću da učestvujem u tome. Nema lidera, nema oni koji drže predavanja, monologe i ostalo, prema tome Srbija može da se spasi, i pozivam sve one kojima se ovo sviđa da nam se jave i u zajedničkoj mobi. Kako mobi tačno da se jave? Kako? Ukucaju na internet Pokret Moba, ima sajt i odatle počinjem. Dobro. Hvala na gostovanju. Hvala tebi. Naš gost je bio gospodin Branko Dragaš, ja sam Nikša Vulatović, gledali ste još jednu emisiju na kanalu Pravi odgovor, zapratite ovaj kanal, ako niste još to učinili, a postoji mogućnost članstva. Članovi imaju priliku da neke emisije pogledaju i pre ostalih, pre nego što ona izađe za sve. Hvala još jednom na pažnji i vidimo se uskoro.